Emisija Šetam, pričam uživo sa teniskih terena, novih teniskih terena koji još uvek nisu pušteni u rad. Međutim, evo, posle opsežnih priprema i izgradnje koja je trajala nekoliko meseci, tu smo da najavimo da od sledeće nedelje možemo uživati u tenisu i na ovim prostorima. Ajde da kažemo, kako da kažemo, da si ti, Đorđe Milenković, šef teniskih terena, tako je. Đorđe, evo, gotovo je sve spremno, ova dva terena biće na usluzi teniserima Jagodine, pa na neki način da kažemo kako je trajala gradnja i kakvi su uslovi sada za potencijalne tenisere ovde u Jagodini. Tako je, u pravu ste. Uslovi su idealni za sve kategorije. Prvenstvena namena je za klubove, za mlađe kategorije, ali i naši rekreativci mogu isto ovde da lepu koju partiju tenisa odigraju. Idealna je podloga. Nadamo se nekim ozbiljnim turnirima, organizaciji nekih ozbiljnih turnira, jer su stvarno tereni dobri. Imamo odgovarajuće uslove za organizaciju tih turnira, tako da nadamo se velikom broju posetilaca. Radilo se temeljno, znači nije tako da se pusti teren tek u opticaj, već evo imamo tu i promotere, nešto ću kasnije da porazgovaram i sa jednim od, da kažemo, promotera ovog terena. Šta će sve biti na usluzi ovde? Ovde je teniska zgrada, tako da oni koji ne igraju tenis mogu da uživaju u van teniskim aktivnostima. Tako je, roditelji mogu kad dovedu svoju decu na trening da sednu ovde da popiju piće, kafu i da gledaju trening svojih mališana. Dobro, nemamo baš tačno... Imamo svlačionice koje su, kako ga ne, savršene. Znači, ispunjavaju sve uslove. To su nove slučajnice, nove klupe, novi turnir. Sve je novo, što kaže, od samog početka, pa evo, sve je novo. Znači, i bit će u funkciji sledeće nedelje, nemamo tačan datum, ali uglavnom, evo, i tu je emisija Šetam i pričam da malte ne tog dana bude, kada je otvaranje, da bude i verovatno možda će neki promotivni meč da bude, a jedan od njih bit će i moj sledeći sagovornik. Hvala lepo, Đorđe. A evo sada tu, pošto je program uživo sa teniskih terena, Andrija Jevtić. Andrija, ja sam ovde te zatekao dok si sa Nikolom, bratom, probao teren. Kakvi su uslovi, kakav je teren, šta možeš da kažeš? Dosta si terena u karijeri promenio i igrao, pa šta možeš da kažeš? Pa tako je, pozvani smo ovde da testiramo terene pred otvaranje posle prvomajskih praznika. Tereni su sjajni, nije se igralo onako što su napravljeni, nije se igralo baš puno, ali ove sezone su radnici vredno ih sredili i popravili i deluju stvarno dobro, u dobrom stanju i nadam se da će se puno tenisa igrati ove sezone. Rekao sam da si mnoge terene obišao i igrao turnire. Ajde sad da napomenem, ti sa bratom si bio jedan od velikih talenata srpskog tenisa. Ajde da napomenemo, do korone, šta ste postigli ti i brat? Jeste, tata je bio fudbaler, ali je... Ja sam to prvo pitanje postavio. Zbog čega braća Andrija i Nikola nisu u fudbalu, već su izabrali tenis kao sport? A tako je bilo, kao mali, 6-7 godina ispred zgrade smo stalno sa reketima i lopticama se vrteli, da tako kažem, i onda su tatini drugari rekli odvedi ih na teniski teren, jer stvarno deca imaju želju i volju, tako je bilo, sa 7 smo počeli. I rekao sam, do korone zaista ste imali dosta uspeha. Jeste, igrali smo juniorski 12, 14, 16 putovali po Evropi, bili u 500 juniora na svetu, zatim poslednje godine nismo igrali juniorski, ako smo težili da dođemo do juniorskog Grand Slema. Prestali smo tu poslednju godinu, što iz finansijskih, što iz vremenskih razloga. Krenuli sa ovim profesionalnim futures turnirima, odigrali 10 turnira, uzeli te prve profesionalne bodove, da kažem, u Italiji, u Santa Margherita di Puli na Sardiniji. Igrali dobro, igrali sa braćom Sabanov, koji su sada igrali u Banja Luci, osvojili Serbian Open pre 2 godine. Tako da, dosta smo toga prošli i sada
za cilj smo uzeli da pratimo i da pomažemo malu decu. Da, evo sada, vaša je odluka konačna da uđete u i to veoma mladi u trenerske vode. Da li tu prati i škole? Da, svakako, studenti smo da budete licencirani trener. Da. Imamo i teniske ove trenerske licence, težimo kao ovoj najvišoj A trenerskoj licenci, a uz to i studiramo za sportskog trenera. Dobro. Radit ćete ovde u Jagodini? Ovde ili... smo u Jagodini, bili smo u Vinorači do sada, sada ćemo videti da li ćemo, verovatno ćemo promeniti i ovde, zato što su tereni u stvarno dobrom stanju. Ima dosta terena, sjajan je kapić, sjajan je ovde ima i par apartmana, tako da ima sve uslove da pređe. Đorđe je rekao, dakle, tu mogu se igrati juniorski turniri, ali tako, do koliko godina da... Jeste, do 12, do 14, 16, pa čak i do 18 uz pomoć terena, pošto ima tri, da se doda možda još jedan ili dva kao pomoćni tereni i možda se organizuju stvarno dobri i super turniri. Dobro, evo, ovo je prava najava za nešto što očekuje Jagodince u sklopu ovog sportskog centra, evo ovde blizu akvapark, zatim fudbalski stadion, hala sportova Jasa, dakle ovo je upotpunjen neki program Jagodinskog sportskog saveza. Dakle, najbolja ocena od 5 do 10, koja je ocena za terene? Za terene? 9 plus. 9 plus. Potrudit ćemo se da bude još jedno to plus da dođemo, da, dođemo do 10. Jeste. Bio to Andrija Jeftić, tamo je bio i pored brat Nikola. Zahvaljujem se na ovoj pravoj najavi i želim vam da budete pravi promoteri ovih novih teniskih terena u Jagodini.